Znači, moj video je za ljude 60 ili preko. Ja kad slušam kako da treniram, mogu da slušam samo ljude koji su moje godišta ili stariji od mene. Znači, kako da slušam onog od 25 godine, da mi on priča kako ja treniram. Onaj u 50 godine, a ne znaš ni ti, jer ti ne znaš kako se ja osjećam sa 60. Razlika je između kako se osjećaš sa 50 i kako se osjećaš sa 60. U 50 ja sam se osjećao kao u 30, a sad u 60 se osjećam kao možda 45, pa čak i više. Znači, mogu da slušam samo ljude od 65, 70, oni da mi pričaju kako i šta da radim ja. Znači, druga stvar, koga da slušam? Onaj debeo vise mu sise, jebi ga, i on će mi priča kako da odmršavim. Alo be, čoveče, odjebi, razumiješ? Ako si 2 metra visok, 150 kila težak, ovo nije za tebe, zajebi, će se polomiš, ti nikad nisi u životu trčao, niti možeš da trčiš i doćiš. Idi vrti tamo kamionske gume, diži tegove i šta drugo ti kažem, jebi. Trčanje je za normalne ljude koji mogu da hodaju, koji hoće starost da dočekaju, da mogu da šetaju, da ih niko ne drži ili da im treba štap. Znači, to je trčanje. Ne kažem ja da nije tu džim. Idite, ja sam za svestranu sportsku aktivnost. Znači, idite u džim, igrajte košarku, igrajte fudbal, vozite bicikl, sve ako možete. Ali trčanje, to je majka, to je osnova svega. Znači, ako ne možeš da trčiš ili barem da hodaš brzo, džabe ti sve. U ovom videu tema nije Tajland, mada je fabula radnja i dalje na Tajlandu. Za manje od 3 nedelje do 27. januara moram da se spremim da istrčim polumaraton, što je 21 km tačno. Pod ove mlade dane, ove godine punim 60, sam već trčao to nekoliko puta, ali obično sam imao vremena da se spremim jedno 3 meseca, meni lično treba, ali sada zbog nekih tehničkih razloga, prvenstveno posla, a posle i malo dugotrajnije prehlade, nisam imao dovoljno vremena. I ako ja mogu da se spremim za 3 nedelje i strčim 21 km, onda može i svako drugi za 3 ili 6 meseci. Nema razlike između mene koji sam trčao i vas koji niste, jedino što ja možda znam kako da se spremim, mada nema tu velike filozofije. Ali evo, pokušat ću da prenesem kako ja to radim. I ako sada kažete, ću ga jebem da trčim, samo mi je što fali u životu. Alave, Brad Pitt 61 godinu trči, Tomica Kuruzović 62 godine, gleda, trči ko metak i nije ovo filmski trik. Morao je da trenira da ovako nabija pet u dupe. Jel treba da nabrajam koje su sve beneficije? Pa mislim, niste deca, ali trčanjem poboljšavate kardiovaskularne i respiratorne funkcije, jačate mišiće nogu, koji su vam najveći mišići na telu, ali i mišiće ruku i leđa, jačaju vam kosti i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, da mnogo ne mrsim i objašnjavam, svi valjda znaju kako da trče, ali sam ja nekada svojevremeno malo trenirao atletiku, pa evo samo par osnovnih stvari. Znači, prvo patike. One su te sa kojima trčite. Dobro, mislim, mnoge trče, ali patike imaju dodir sa površinom na kojoj vi trčite, tako da nema stiskanja. Kupite najbolje što postoji ili što ste u mogućnosti nađete. Gore majice, shorts nisu toliko bitne, ali sa patikama i čarapama nema zabušavanja. To što vam je na nogama sa kojima zapravo trčite mora da bude prvoklasno. Tehnika trčanja. Ne šljapajte celim stopalima, nego gledajte da vam teža bude na prednjem delu stopala, znači više ka prstima, više trčite prstima nego petama. Uspravna ramena i pogled napred. Znači pogled u daljinu, jedno 20 metara ispred vas i samo napred. Ruke, leva, desna, napred, 1, 2 i pazite da ne udarite u neku banderu ili neko drvo. Znači, prvi trening mi je cilj da pretrčim 3 kruga, 32 stepeni napolju, uobičajena tropska vlaga i da vidimo kako ću da pođem. Ove 3 nedelje treniram ovde u Pataji, u mom komšiluku na Pratomnak brdu
I ovo je staza među tropskim rastinjem od 1600 metara sa vrlo jakim usponima. Jedan dan trčim, drugi dan idem u teretanu i tako neizmenično. Cilj mi je da prvu nedelju trčim 3 kruga, znači nekih 5 km, a druge 2 po 5 kruga, znači 8 km. To je ekvivalent otprilike nekim 12 km na ravnom, što nije dovoljno. Trebao bih da trčim 15 km lagano da bi bez razmišljanja otišao na polumaraton. Ali jebi ga. Nije bilo teško, ali tako je uvek prvi put. Ako ste već trčali ne tako davno, uvek pomislite, ma mogu ja ovo. Ili ako niste, onda pomislite, ma ne mogu ja ovo. Pluća mi se raspada. U oba slučaja teškoće dolaze tek kasnije. Kako da postavite trening ako ste baš ono totalna trofija mišića? Pa jednostavno, počnite od osnove. Pojačate sve kućne radove, stavite sve u funkciju treninga. Znači maksimalna koncentracija i posvećenost. To mora da bude, ako ne prioritet broj 1, onda sigurno broj 2 u životu. Znači krećite se što više. Morate da probudite uspavane mišiće koji će vremenom da jačaju. Počnite sa hodanjem dok ne dođete do tog nivoa da uopšte možete da trčite. I ne zaboravite glavnu stvar, tečnost. Svo vreme pazite da ne dehidrirate, jer hidratacija je u ovom celom procesu veoma važna. Jebate, ovo je život. Kad već počnete da trčite, onda samo pričajte što više možete. Prvi put možda osetite da umirete i da vam se pluća cepaju, neće umrete. Ne umire se tako lako, što bi rekao moj pokojni tatko. Tu krizu kad prevaziđete, vidjet ćete da možete više nego što ste mislili. Znači onda samo napred i ne okreće se sine. Radite vežbe za noge kako znate i umete. Znači leg day barem 2 puta nedeljno. Idite u džim ili radite sa kućnim tegovima, sa cegerima, sa pijace, gajbama piva, jebi ga, snađite se. Radite čušnjeve i sve druge vežbe. Morate da ojačate apsolutno sve mišiće na nogama i onda će biti laganica. Trčite gde god stignete. Stepenica obavezno, što strmije i što duže to bolje. Morate da ojačate čuku da vas negde ne zakovrne. Jebi ga, mnogo ste se zapustili. Svaki kardio je vrlo važan. Ok, došao i taj dan iz našeg sela lepšeg od Pariza. Idemo da trčimo, to je 2 sata vožnje odavde, tako da sada je 3 sata. Trka počinje u 8, imamo 5 sati. Ja vozim, a? Ok. I Suzu uvek da vas doveze do cilja. 4 sata i 20 minuta i stavimo u obližnji 7-Eleven da kupimo nešto da prezlagajemo, jer je vreme da se jede i ne treba jesti baš neposredno pre trke. 7-Eleven na Tajlandu ima sve što vam duša želi i trebao bih da napravim jednu posebnu emisiju o tim prodavnicama, jer to nije samo drugstore. Ovde možete, ali bukvalno da uđete go i da izađete obučeni, na primjer, i to sve. Ovde ima baš od igle do lokomotive. Dobro, lokomotive nema, ali igle ima. I ja sam uzeo tajlandski burger koji se sastoji mesto hleba, pirinča i unutra meso. I 100 grama belog mesa od pileta. Isan baby, Buriram. Ovde blizu stadiona smo se presvukli, svako ima svoj broj na kojem se nalazi očitavač koji će senzori da očitaju, tako da nema prevare, moraš da prođeš određene punktove koji beleže da si tu prošao, da si istrčao celu stazu. Znači ne može da negde se šmugneš sa strane, pa uzmeš motorbike taksi da te odveze do cilja.
Znači opet smo kod Chang Arene u Buriramу, velikom sportskom gradu Tajlanda. I ako hoćete da više saznate o njemu, pogledajte moj video Fudbal na Tajlandu, ostavit ću link na kraju. Maraton u stvari počinje sa obližnjeg stadiona gde se održavaju automobilske trke, ne sa fudbalskog, jer taman posla da tamo kod nekog krdo sjebemo travicu. บุรีรัมย์มาราธอนพรีเซนเต็ดบายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง Znači moram ovde dok gledam na stazu da ubacim disclaimer, jer ne želim da imam nekog na dušu. Pre nego što se odlučite na polumaraton, ako vam nešto fali, znači strogo konsultacija sa doktorom. Ako vam ništa nije, onda samo napred. Nema straha, ali slušajte svoje telo i pratite kako se osjećate, jer nismo više mladi. Mada u zadnje vreme oni skoro više umiru nego stari. U principu, pravilo je da kada mislite da više ne možete, u stvari možete. Napnite se malo dok prođe kriza i vidjet ćete da niste toliko za staro gvožđe kao što ste mislili. I to je to. Prolazimo skener da vide da slučajno nismo poneli neko hladno ili toplo oružje na trku i ulazimo u deo za takmičare gde je postavljen i Maraton Expo sa raznim zajebancijama za trčanje. Najviše sportskom opremom, ali i energetskim i proteinskim napicima. Ovo su redovi za WC, tako da gledajte pretrke da se ispišate i uopšte ispraznite maksimalno što možete. Jer može da vam se desi da u toku trke vas pritera od napora i to sve, tako da gledajte da budete što prazniji možete. I sad ulazimo na stadion gde je start trke. Osim polumaratona je tu naravno i pravi maraton, ali i trka od 10 km, kao i fun run od 5 i ove godine sve je ukupno prijavljeno preko 30.000 ljudi. To je rekord Tajlanda za ovakvu vrstu takmičenja. Atmosfera je prava, sportska, čak su i tribine popunjene, tako da osjećate se ono baš profi. Kao da ste pravi trkač na olimpijadi.มีใครมากกว่า67ไหมคะมีใครอายุมากกว่า67ไหมครับมีใครมากกว่านี้ไหมฮะไม่มีทางด้านต้นครับหาบอลออนลงจะมีไหมครับ Hello, good luck, good luck. ของวิธีนะคะตัวนี้ได้อีกหนึ่งคนสายสตรองสายแข็งนะคุณผม Pre početka trke nemojte da zaboravite da napravite vežbe istezanja. Mnogo vam je važno da vam mišići budu što elastični u toku trke. Tako da stretching obavezno. It's on your Još minut time now. do We starta. are starting for 21K Buriram Marathon 2024, presented by Chang Mineral Water. Let's go together. Držite samo svoj tempo i razmišljajte o sebi, ne pratite nikoga. It's your time for the 21K. On your Idemo! Ali prvo vatromet, bez toga nema ništa i ujedno da se po ko zna koji put čuje ime sponzora, a glavni je naravno Chang. Chang Arena za fudbal, Chang International Circuit, to jest ovaj automobilski stadion na kojem smo sada, sve je ovo pod pokroviteljstvom Changa. Chang je ovde tata. To je start, tolika je gužva da nema trčanja ovde. I najzad hvatamo zamac, stampedo kreće.
moja draga ženica trči i jako je bolesna. Kašlje, dobila neku prekladu kašlje i curi nos, ali ipak odlučila da trči trku. Rekao sam mi da ne trči, ali ona tvrda glava i tako da ću večeras biti sa njom, zajedno ćemo trčati. Inače ja se odvojim i idem pićim, ona sa njenim sestričanima ide, znači 40 godina, ali kao da je 20. Tako da kad može ona, kad mogu ja, možete boga mi vi. Polako izlazimo van stadiona i gungula počinje malo da se razređuje. Rasporedite dobro vaše snage tokom cele trke. Mora da imate jasno plan kako ćete da trčite. Znači odmarate se u početku, ne trčite za nekim drugim. Koliko god da ste vi loši, uvek ima loših od vas i naravno ima i boljih, tako da gledajte samo sebe i koncentrišite se na sebe kako ćete vi da istrčite do kraja. Možda vidite nekog, gledaj, ja sam bolji od njega, daj da ga prestignem. Ne razmišljajte tako. On možda i jako je bagaljiv i izgleda nikako, možda trči od vas 10 puta bolje. Tako da imajte poštovanja prema svima i gledajte samo sebe. Hello, good luck, good luck! Odakle mi je velik poznat? Pa da, sa kao ja i super polumaratona 25 km pre par godina. Trčao sam ja, trčao je i on. Ima raznih likova i vidjet ćemo ih u toku trke. Spider-Man trči sa nama isto. Hello, Spider-Man! Mnogo od učesnika među kojim mi spadamo idu po celom Tajlandu i trče razne trke. Tako da često vidite poznate face ili se pitate odakle ja ovog ili ovu znam. Imamo leptiricu, imamo Supergirl, tako da ko zna na što ćemo još da naletimo. Ova je pošla na spavanje. Ima pidžamicu, hello, hello. Going to sleep, huh? Pošla na spavanje, ponela slonića da ga stavi između nogu i tako trči kad može, ona možete i vibre, ali evo sada smo najzad izašli iz stadiona posle 5 km trčanja u njemu i sada počinje trčanje ulicama Burirama. Ono po čemu je Buriram maraton specifičan je da nigde na drugom mestu nećete vidjeti toliki broj gledaoca i navijača koji su izašli na ulice i bodre vas tokom cijele trke. To vam daje ekstra snagu i tera vas da nastavite i onda kad osjećate da ne možete. Navijači su veoma bitni i zato je ova trka zabavna jer maraton ponekad može biti i dosadan i ekstra težak. Pazite kako sa tehnikom dok prolazimo, ja mislim, jedno 6 km. Evo ovdje ima osveženja, voda da se pije, razni napici. Ali to je još rano za to, nismo žedni, jer je tek 5-6 km. Znači da vam ispričam kako sa tehnikom, šta se meni desilo kad sam trčao maraton u Pataji. Imao sam ovdje na ruci što se stavlja telefon, trčalo se ujutru rano u 5, ali već oko 7 je bilo velika vrućina i mislim toliko sam se znojio, toliko je ovaj telefon bio unutra natopljen. Vadio sam ga da snimam malo umeđu vremenu, ali ne toliko puno. Mislim iPhone može da bude pod vodom ne znam koliko, 15 minuta ili pola sata, tako nešto. Ali ovo je bilo, ne znam, 2 sata trčanje i znojanje non stop. I moj iPhone 11 je totalno crkao. Znači kad sam stigao bio je ugašen i nisam više mogu da ga upalim. Toliko se topio znojem. Znači džabe, stavljao sam ga u pirinač da ga pirinač i suši to sve. Nosio sam ga i u servis na kraju krajeva. Međutim rekli su gotov je, crkve, menjaj, kupuj drugi. I onda sam kupio ovaj 13-icu i sad ga malo više pazim da
se to opet ne desi. Jer znojiš se, sasvim mokar, zato imam ovaj prsluк. Mada vidim i da on ne zadržava vodu, tako da bolje da ga držimo u ruci i imate neki peškir pri ruci da možete da se obrišete i da smojite znoj sa sebe. Navijači, muzika, poznati talanski hitovi vam zaista ekstra pumpaju energiju. Ovo su sve pesme voljene u narodu koje svi znaju i koje vam bude osjećanja i inspirišu vas za velika dela. Paljevina bato! Znači ovde se okrećemo i vraćamo se nazad. Ne znam koliko je kilometara, rekao bih da je polovina nekih 10 kilometara smo istrčali za sat vremena i 5 minuta, što nije loše s obzirom da smo tamo na početku tako reći hodali. Sada može malo laganije. Noge već počinju da se osjećaju teške, ali ako ste čuvali snagu iz početka neće biti tako strašno. Na 15 km počinju možda malo kriza, vidjet ćemo. Moja žena je počela da osjeća bolove u kolenu i u zglobovima, što se dešava, ali nema stajanja, zagrizite samo i idete dalje. Znači sad smo negde na 13-14 km i razne tegobe počinju da se javljaju. Evo, ja nisam pio ništa, a počinje da mi se moča, iako sam se znojio i ispustio sam vodu i to sve pre početka. Ovakve stvari, ako imate na putu, vam podižu energiju i pale vas ono da kao da dobijete još više snage. Osjećate da radite nešto važno u životu, kao Jenke. Eno ga tamo, na ekranu, ja mislim da ono Bebe Bikila koji vodi ovu trku. That's maybe number one. Yeah, number one. Bebe Bikila stižu u cilj već. To je ova sa velikog maratona. Ne znam koliki je nagradni fond. Vidjet ćemo, obavestit ću se. Ne znam koliko je sada, ali prvi dobio neku lovu. Došli su iz celog sveta da trče. Evo ga, Bebe. Ne znam koje je ono vreme, ali... Gde si, brate? Polako, bre, polako, volim ja tebe. Fotograf slika sve koji trče, posle na sajtu i izađu slike koje možete da kupite, koje vi naravno niste mogli da slikate. Ovo su profi fotografi. Tuševi koji nažalost ne rade, tako da smo suvi. Ovo je 37. kilometar
za velike maratonce. Znači još 5 km do kraja za njih, a mislim i za nas. Nije za nesposobne. Nije za nesposobne, samo za sposobne. Evo ga. Who is this? Who is this? Good luck, good luck. Sorry. Pa, ali nije za smijanje i deca jevi ga i oni crkli. Istežu se. Jedno mojega. Brother YouTuber! Hello! He's superstar Thailand! No. Superstar! Superstar, I know, that's why I'm coming here. He can promote me on YouTube, huh? Okay, thank you! Okay, bye. YouTuber, čim sam mu pomenuo promociju, rekao je hvala, beži što dalje od mene. Misli su sebi, verovatno. Takvi su YouTuberi, jevi ga, nema promocije. Ko te jeve, jevi ga, snađi se i živi. Sam kako znaš i umeš. Ako vam se desi grčevi, istezanje, go there, go to spray. Thank you. Ajde, nek me strah, nije da nešto osjećam, ali... Tako je to kada trči superstar! Evo sad kaže da osjeća dole, gde je bole ispod tabana, dole, ono gde baš udara tabanom u zemlju, to je boli. To je verovatno zbog loših patika, zato je to vrlo važno da izaberete da vam tačno odgovara nozi. Njena noga malo štampava, široka, gore gde su prsti, a uska pozadi, tako teško za njima snađu patike prave. Ali, kažem, to je vrlo važno. Kao što eto vidite da će u toku trke da vas bole razne stvari. Sve što vam je inače onako malo kao teškoće u početku, to će se pojačati tokom trke. Tako da morate da obraćate pažnju na te stvari. Ne vredi, mora da se ispišam i izgubim dragoceno vreme. Jebi ga. Još jedna? Vidim ja. Za malo da je zamenim sa drugom. Ne bi mi to nikad oprostila. ดีขึ้นนะครับนะครับซุ้มของเรานะครับเป็นซุ้มของเทศบาลตำบลอีสานนะครับจังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านนายกสุพจน์ สวัสดิ์พิษาวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกท่านนะครับเรามีอาหารนะครับรอรับเป็นน้ำใจจากพวกเรานะครับชาวบุรีรัมย์นะครับชาวเทศบาลตำบลอีสานนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับนักวิ่งทุกท่านนะครับมีน้ำเต้าหู้นะครับมีปลาต้มโขนะครับมีลูกชิ้นยืนกินนะครับแล้วก็มีกล้วยน้ำว้านะครับวันนี้กล้วยน้ำว้านี่โอ้โหถือว่าลูกสวยมากนะครับเติมพลังนะครับหลายท่านนะครับมีความสุขกับการได้ทานอาหารนะครับแล้วก็การวิ่งในวันนี้นะครับเติมพลังกันนิดนึงโอ้โหแต่งชุดกันมีแฟนซีนะครับพี่ๆมาจากที่ไหนกันครับตั้งรับเป็นเสียดายอยู่ Još 500 metara do finiša. ไปบ้านนานๆมาที Ne
Sada je 500 metara do finiša. Za nas polumaratonci. Još malo do kraja. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Još 200 metara.วิ่งทันนะคะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ Ne smijemo se pomešamo s ovim plavim velikim maratoncima. Mi idemo ovamo u levu liniju. You can do it! Još 100 metra. Gdje mi je žena? Honey, we can do it, huh? Yes, almost there. Oh. Polako ulazimo u cilj. Very good. คุณ Very ลูก good. ค้าต้อง Like I ทุ just กระยะ started. จานถ้าได้ยินเสียงพวกเรา Let's do it 3 again. คนนี่คือเส้นชัยแล้วนะคะน่าจะร่วมยินดีกับแชมป์ประเทศไทยที่ได้ครองถ้วยพระราชทานพิศักดิ์ชัยนามเขตแล้ว เราทุกคนต่างมีเส้นชัยเป็นของตัวเองค่ะ ถึงแล้วค่ะ เย้เยี่ยมมากค่ะคุณพี่ มาสนุกกันต่อครับ เลิศมากเส้นชัย Very good, very good. เส้นชัยเส้นชัยเดี๋ยวดีเนี่ย Čaj, kisela vodica. Sada ovdje ima da se jede, da se pije. I svežio. ระยะนี้นะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ตรงมาได้เลยนะครับแนะนำนะครับมินิมาราธอนครับฉีกไปด้านขวามือล็อกล็อกขวามือได้เลยนะครับสำหรับมินิมาราธอนนะครับ Zaslužena medalja. Finisher, majica, da se zna da sam završio trku. Idemo u deo sa klopom, dezertima, ovdje imamo baš svega. นี่ดอกผัดไหมคะใส่ด้วยกันเลยได้ไหมคะใส่นี้ก็ Sa kuponima se dobija razna hrana. ใช้ผัดอะไรคะ I da li ste gladni posle pretrčanih 21 km? Pa i niste, barem ne ja. Ali ovo je talant, hrane ima u izobilju svugde pa i ovde. I dok čekamo sestru i sestričine da stignu u cilj, zašto da ne cepimo neku papaja salaticu i toplu nudl supicu? Što da nekad je džabe? I to bi mi bilo otprilike to, eto. Nije bilo teško kao što ste videli. Evo sada u toplini svoga doma, dan posle dana posle da rezimiram trku i dešavanja posle nje i kako sam se osjećao. Znači sama trka je bila dosta laka, vreme od 3 sata je dosta sporo, to je tako reći šetnja, malo lakše jogging. Prvih 10 km smo istrčali dosta dobro, nešto više od sat vremena, što je dobar rezultat, odličan s obzirom da je u početku bilo tako reći samo hodanje. Međutim, to je uslovilo da moja žena posle dobija grčeve u mišićima i to nas je dosta usporilo. Ja lično volim da trčim, kada trčim volim da trčim da ne stanem uopšte, znači ja nemam grčeve u mišićima, nikad nisam u životu dobio grč u mišiću, tako da ne znam šta to znači i ja trčim non stop kada trčim maraton, kad uzimam vodu, osveženja, ovo ono, to je sve u trku i nastavljam da trčim. Ja kad stanem, poslije mi je teško da pođem, znači lakše mi je da trčim svo vreme nego da stanem, dok moja supruga drugačije to, njoj je lakše da malo stane, da se odmori, pa onda opet da trči, ali njeni mišići su takvi da često dobija grčeve, to je pred kraj trke dobija grčeve i tako da
sa te strane nije dobro. Svi smo mi različiti sastav mišića i to sve, tako da to morate da uzmete u obzir ako poznate sebe i mislim znate kakvi su mišići, morate na to da obratite pažnju i prema tome planirate i trku. Znači trka je bila dosta spora, meni vrlo laka, najlakši maraton koji sam do sada istrčao i to sve, ali to je zbog sporosti, zbog toga što sam pratio ženu, što sam snimao, tako da sama trka nije bila problem i to sve. Juče posle trke sam se osjećao dosta prebijeno i sve me živo bolilo, mnogo više nego posle ostalih maratona. To je zbog toga što se nisam imao dovoljno vremena da se spremim 3 nedelje i suviše kratko vreme, treba više vremena za trening, za sve to. Nisam se istezao posle trke, a ni pre nešto naročito, iako sam u videu rekao da je to važno, znam ja da je važno, ali se ja sam nikad ne istežem dovoljno koliko treba, tako da, ali nikad se nisam istezao, tako da nije to razlog. Razlog je nedovoljna pripremljenost. Tako da je to glavna stvar, spremite se u dovoljnom vremenskom periodu koji vam je potrebno za ovako nešto i to sve i neće biti problema. Sve u svemu bilo je, kao što ste videli, bilo je interesantno. Buriram maraton je jedan od najinteresantnijih, verovatno najinteresantniji maraton ovde u celom Tajlandu, tako da ću ga trčati ponovo neki put, tako da idemo dalje. Možda neki sledeći put i pravi maraton od 42 km. Zašto da ne?